Toma Zdravković, kažu, ispevao je jednu od najlepših srpskih i filmskih arija Svirajte noćas samo za nju. Ali da li znate ko je napisao tekst te čuvene pesme? Atanasije Savić, Kruševljanin. I ne samo nju, njegove pesme i tekstovi proslavili su jednog Šabana Šaulića, jednog Savu Radusinovića, Milančeta Radosavljevića i Radišu Rošević. Lasta ne čini proleće. Ova lasta već pola stoleća neumorno leti i pripada nezaboravnim pesmama našeg naroda. Živi. Ali za stihove koje zna svaki bojem, malo se zna ko ih je komponovao. I tek sada Nastali su za kafanskim stolom i ispisani rukom upravo ovog čoveka, Kruševljanina Atanasija Savića. zašto smo se sreli? Pa eto, jedne večeri sam ja napisao to u kafani u Takovo. Dok je postojala ta kafana, za koju je šteta što je uopšte nastala, to je bila naša Skadarlija ovdje. Decenije su prošle od tada, ali Atanasije se i danas živo seća svakog napisanog slova. Jedna lasta ne čini proleće, ali u srcu živi jedna žena, zbog koje mi večito ostade jedna bolna suza sakrivena. Nosila si burmu moje majke. Nestvarni i osjećajni stihovi ređali su se jedan za drugim, donoseći najboljim srpskim pevačima ogromnu slavu. Ja su ko majka Bogu čuva, često je suzama porosi, kad već nema, znaju koju voli, neće burmu ni ona da nosi. To je refleksija, ne. To se ne radi po narudžbini, pesma sama dođe. I upravo tako su se ređali hitovi. 415 životnih priča napisano je ovom rukom za brojne umetnike od imena. Zovite me, gospodine, i kad nemam ceh da platim, imam Zoran Kaletić, sve hitove pesme Smiri si srce smiri, pa redom ja sam te pesme za njega pisao. Toma Zdravković, Svirajte noćas samo za nju, i još 4 pesme koje su bile kod njega snimljene, a nisu izašle posthumno. Kemal Monteno je snimio 4 moje šansone koje su trebale da se pojave, ja ne znam sudbinu tih pesama, nisu se pojavile. Međutim, Šaban Šaulić, Savo Radusinović, Zovite me gospodine, ja sam čovjek s koferom u ruci, zatim Radiša Rošević, Zna reka, zna, zatim Lepa Lukić, Srećan ti put, prva nagrada na međunarodnom festivalu u Parizu. Iako napisana pre 30 godina, jedna pesma proglašena je u Bosni za pesmu decenije. Imao dragu i topli dom, na mome putu cvale su ruže, najlepše meni beše sa njom. A slušajući hitove koji danas traju, stiče se utisak kao da je pesma rođena baš za tog izvođača. Zna, ona zna, koliko smo mi zaljubljeni bili na toj obali. Pa mogu, ali ja obično znam kako ko glasovno stoji, šta mu leži, šta bi mogao da otpeva. Ali iskreno rečeno, ja neću da snimam ove pesme što žive mjesec dana. To umru pre rođenja. Ja pišem ono što ja mislim da treba da pišem. Pesma mora da ima životnu temu, mora da bude opšta pesma, mora da dodiruje nekoga da bi bila i primljena od publike, od naroda.
Ali nije Taso pisao samo za estradu, već i književne tekstove. Mnoge pesme, kao ona o Disu, na primjer, ušle su u antologiju. Bio sam nekoliko puta ovaj čovjek koji je otvarao Disovo proleće u Zablaću. Pa ako može, ja ću reći par stihova iz te pesme. Ono se obično kreće uz muzičku podlogu, kreće se ladja francuska. To stvarno dobija pravu boju. Kad u Zablaću vetar zrele šljive stresa, dok u Jonskom moru dale se nebesa. Odeljeno nebo dubi moju ranu, ceo svet se ruši opet u nirvanu. Njegova pesma koja se pojavila na stranicama UNICEF-a postavila je kritičko i jedno od najtežih pitanja današnjice. Biblija kaže skoro će smak, na ovom svetu život nije lak. Svako je snažan, pametan, jak, a lek za rak, gde je lek za rak? Pravimo bombe, puške, granate, umiru deca, samo da znate. Svako je snažan, pametan, jak, a lek za rak, gde je lek za rak? Ja se pitam, zar za te ljude nema spasa? Zar za tu decu nema spasa? Zar bombe pravimo kao nešto što treba da usreći ovaj svijet? Pa ja ne mogu da shvatim uopšte. Ja, i kad bih mogao, ni sopstvenu smrt ne bih ubio. Čovjek može da ima 5 doktorata, ako nije human čovjek, za mene je jedna ništica, jedna nula obično. Ja tako gledam na život i takav ću valjda i umreti. Ja sam čovjek s koferom u ruci, danas ovdje, sutra ko zna gde. Možda voz moj zauvek zakasni, dajmo noćas jedno drugom sve.